I evo, kao što smo već najavili, pridružio nam se gospodin Zoran Ostojić, novinar. Dobro jutro, Zorane, dobrodošli. Dobro jutro. E ovako, čitamo šta pišu, pa ćemo da vidimo gde ima istine, da li ima istine. Pancir-S u narednih nekoliko meseci stiže u Srbiju. Rusija će isporučiti Srbiji raketni sistem Pancir-S u narednih nekoliko meseci u skladu sa potpisanim ugovorom, rekao je direktor Ruske agencije za uvoz i izvoz odbrambenih proizvoda Aleksandar Mihejev. Ono što današnje novine pišu, o čemu smo slušali, ono što govori, što se govorilo na raznim sastancima, kažu da je šta se krije iza upozorenja koja stižu iz Sjedinjenih Američkih Država, sankcije, novo oružje protiv uticaja Rusa. Pretnje embargom, deo političkih pritisaka. Hajde da vidimo šta sve može da se dogodi i koliko je ovo realno. Pa, koliko sam razumio, to je zakon koji je usvojio Kongres, koji mislim da se ne bavi pojedinačnim sad oružijem, da li neko može da kupi ili ne, ali se tim zakonom pod sankcije stavljaju neki pojedinci i firme u Rusiji, kako je to i kod evropskih sankcija. Za razliku od onih sankcija Saveta bezbednosti protiv Srbije i Crne Gore 92. koje su bile sveobuhvatne i međunarodna zajednica ih je donela, ove su sankcije zbog kršenje međunarodnog prava i aneksije Krima i svega onog što radi Putin, kako sa evropske strane, tako i sa američke, uslovno rečeno targetirane. Neke ljude, pojedince, mislim da ih je stotinak ili 150, možda i kompanije. Da, to je po automatizam i u principu ne znam šta će taj koji... I tu dolazi neki gospodin koji se bavi upravo tim. Neki niže rangirani, ali to je nekako se doživljalo kao opasnost, upravo zato što je tako, ne ide se na glavu, ne razgovara se sa ministrom spoljnih poslova, nego sa nekim nešto da predloži, da kaže, da li će predložiti te sankcije, da li će tražiti povlačenje. To ja stvarno ne znam. Ne znam da li je problem pancir, ako dobro razumem ove koji se više razumeju, pre su nekakvi helikopteri, ne znam, M-35 zbog. Ali mislim da pre svega je u pitanju firme od kojih se kupuju, koje su pod sankcijama, jel tako je? A ja sam ubeđen da vlada Ane Brnabić, koja donosi te odluke, pa da, nemoguće da nije znala za taj zakon. Da li je to sve počelo od toga što je S-400 došao ovde i otišao, iako su mnogi sumnjali da je Srbija dobila, kupila? Ne znamo. Ne znamo. Neko zna malo više, neko malo manje, ali u principu ne znamo. Mi znamo ono što čitamo iz novina. Znamo da je došao bez daljinskog upravljača, tako da je došao samo da se slika. Dobro. I Amerikanci se ponašaju kao da njihovi zakoni važe u celom svetu i kao da celi svet mora da se pridržava njihovih zakona. A mi to ne možemo prihvatiti kao suverena država. Ovde će doći njihov izaslanik, pre svega da ispita teren. Krenuće i sa pretnjama, sa oslogavanjima, sa praznim obećanjima i tako dalje. Tome naše državno rukovodstvo, s kim se bude sastao, mora odoleti. I mi moramo imati taj odbrambeni sistem pancir, ali moramo što pre nabaviti i S-400. Videli smo samo pojava jednog eskadrona S-400, koliko je uzbuđenje izazvala u zemljama članicama NATO pakta, u našem susjedstvu i tako dalje. Amerikanci kad naoružavaju Hrvate svojim helikopterima Apache i drugim modernim sredstvima, to nikome ne smeta, to se smatra nečim prirodnim i nečim normalnim. Vidite da je i Bugarska imala veliki problema jer je bila pod sumnjom da je preko njene teritorije preletela ova ruska pošiljka. Nećemo, naravno, da govorimo je li ili nije, nije naše u ovoj emisiji. Ali evo, pišu i danas, pod pritiskom Vašingtona i pretnjom sankcijama našli su se i Egipat zbog interesovanja za borbene avione Su-35, Turska zbog raketnog sistema S-400, kome i govorimo. Sve zemlje u svetu su potencijalno po tim američkim sankcijama ukoliko ne poštuju volju Amerike i ukoliko se ne pridržavaju naloga iz Vašingtona. To nema nikakve sumnje. Mi to ne smemo prihvatiti. Nama je nužno to naoružanje. A šta ćemo sa tim zakonom? To naoružanje je odbrambeno. Pa ne možemo mi... Pa nismo mi ni glasali za taj zakon. To je američki zakon. Nismo mogli ni amandmane da podnesemo. Mi možemo da ga ignorišemo i da, kako da kažem, spremimo se na posledice. Te posledice svakako neće biti pozitivne u traženju rešenja kompromisnog za Kosovo. Te posledice u principu pokazuju da
oni koji su nosili Trumpove, majice s Trumpovim likom i vikali Trumpe Srbine, u principu su, da kažem, budale. Na koga misliš? Pa na te koji su vikali Trumpe Srbine. Koji su to bili? Pa vidio sam nešto. Jesu li budale oni koji su nosili majice i oni koji su vikali Trumpe Srbine? O jedni i drugi. Znači, sankcije, ako ih... Ja ne znam šta će se desiti. Zaista, to je prilično, kako da kažem, treba uzeti taj zakon. Valjda ima neko u ovoj državi ko se time bavi. Ali, ti ne moraš da poštuješ zakone. Pa na kraju kraja Milošević nije poštovao apele međunarodne zajednice, pa smo došli pod sankcije Ujedinjenih nacija, Savet bezbednosti, izglasao te sankcije Srbija i Crna Gora. Pustimo mi sad to. Govorimo o situaciji u kojoj se Srbija nalazi na liniji vatre, kako je to svojevremeno Biden, čini mi se, rekao, ili tadašnji državni sekretar. Poturamo se, činjenica da nekome jeste u interesu da mi dobijemo sankcije od Amerike. Ko bi mogao biti taj kome je u interesu da mi pokvarimo odnose sa Amerikom? Pa onaj ko bi želeo da Kosovo, recimo, ostane zamrznut konflikt i da se zaustavi put Srbije ka Evropskoj uniji, da li moram da kažem ko to može da bude? Kaži. Pa Moskva, ko drugi. Moskva. Da, tako da to guranje Moskve u sukob sa Zapadom, pa ti si samo megafon. Megafon. Da. Jeste opasno. Kako megafon da je progovorio pre nego što se Moskva uspravila i stala na noge? Ja sam progovorio o velikoj Rusiji 10 godina pre nego što je Putin došao na vlast, dok je Rusija cunula pod Jeljcinom. Prvo, Putin nije došao. Putin je došao na vlast voljom Jelcina, kao što je i Primakov okrenuo avion voljom Jelcina. Nije tačno. A drugo, pustimo sad... Jelcin je bio primoran da preda vlast Putinu. S tobom se uvek desi, kada razgovaramo, da odvučeš priču u istoriji. Nije da ti mene nazivaš na početku razgovora budalom, jesi normalan? Kako te nazivam budalom? Što sam nosio majicu... Nisam to registrovao, veruj me. A nisi registrovao? Ne, a nosio si stvarno? A ja moram na to da odgovorim. Čekaj, jel si stvarno nosio? Stvarno. A niko drugi si mene nije nosio i mojih sledbenika. Ma vidio sam neke billboarde. Ali s tobom vidiš, menjaj naočale. Billboarde, Trumpe Srbine i tako da. Svi liftovi su bili ispisani iz grade Trumpe Srbine. Svi su bili, i sad ljudi priželjkuju da Trump ostane na vlasti. Slušam. Ja sam spadao u one pametne koji su priželjkivali 2016. da Trump pobedi. Jer je alternativa bila samo Hillary Clinton. A dobro, pobedio je. Dobro, a budale u srpskom narodu su navijale za Hillary Clinton. I oni su se koncentrisali u onom hotelu Hyatt Regency, kako se zove hotel? Tako. Zajedno sa osobljem američke ambasade i ambasadorom Scottom, iščekujući pobedu Hillary Clinton. Jesi ti bio te noći tamo? Ne. Ima, nisi. Ne. Ali mislim da vređaš... Jesi dobio poziv? Vređaš sve one koji su predviđali da će Hillary... Predviđali, ne znači želeli. Jel tako? Predviđali, ne znači želeli da će pobediti Hillary Clinton, uključujući sadašnjeg predsjednika vređa. Nije valjda sadašnji predsjednik želeo da pobedi Hillary Clinton. Predviđajući, ne znači želeći. Ma ne vedem da je to tako. Dobro, bilo kako bilo, sve češće se govori o tome da... Cela Rusija je Rusija kancerogena. Iščekivala je da pobedi Trump i navijala za njega. Ne, ja se ne priključujem tim optužbama da se ona i umešala. Ali je objektivno ruski čovjek navijao za to. Dobro, ali slušali smo razne priče, sve u redu, kako su Rusi postavili na tome. Navijali takozvani Srbi kao ti, navijali Rusi i on je pobedio. Jeste. I sad smo tu. I je Trump ruski čovjek. Ajmo sad da pričamo. I sad američka politika. Sad ćemo sad. Sad američka politika se dosta promijenila. Nagore je u odnosu prema Kini i Rusiji, ali nabolje je u odnosu prema Europskoj uniji. Zgazili su skoro Europsku uniju. A prema Srbiji je ostala ista ili ima nekih malih pomaka, baš su manji pritisci bili za ove 3 godine nego što bi bili da je Hillary Clinton pobedila. Objektivno su manji. Imali smo neki predah. Šta će biti u buduću ostaje da vidimo. U svakom slučaju ja se suprostavljam i Trumpu, kao što bi se suprostavljao Billu Clintonu ili Hillary Clinton za svaki antisrpski potez. Ali smo neki mali predak dobili, to se mora priznati. Dobro, evo... Dobro, Amerika, smo. Amerika kreće Johnom po pitanju naoružanja i kreće Johnom po pitanju Kosova i Metohije.
Ili tu Johnom? Pa evo, Palme je nastupio Johnom. Kakav pa šta je bio ostane od tog Trumpa je bio ovaj Grenell, američki ambasador u Berlinu. Što je nastupio Johnom? Šta je rekao to? Pa tražio je ratnu odštetu Srba. Pa ovo što je rekao u Prištini. U Prištini je to rekao. Prištini je imao krajnji antisrpski nastup. Tražio je šta Srbija se treba da uradi, ali nešto Priština treba. Kada dođete pred vrata Evropske unije, što će biti kad ikad, ako bude, morat ćete da priznate Kosovo. Pa šta je to različito od stava Evropske unije? Svi koji će ući u budućnosti u Evropsku uniju mora da imaju rešeno pitanje granica i bilateralne sporove sa susedima. Dobro, da li to znači da mora se priznati Kosovo? Nećemo dozvoliti slučaj kao Kipar. Da li to znači da za 10 godina, ako tada dođemo do članstva, ćemo trebati da priznamo Kosovo? To me pitanje. Definisanje granice Srbije znači da moramo da priznamo Kosovo. Ako na Kosovu bude referendum pa se oni vrate u Srbiju, tada ćemo znati granice Srbije. Sada ih ne znamo. Pola sveta ih vidi na jednom mestu. Mi ih vidimo na drugom, oni ih vide na trećem. Znači nisu rešene granice. Američka politika je protiv razgraničenja, protiv podele. I to je sada jasno stavljeno do znanja. To bilo do juče kao da su oni jedini za. Te Bolton, te Trump, Srbi. Šta se dešava? Mi pominjemo to neko razgraničenje. Pominje se kako niko ne zna šta je šta. A i naši državnici neki... A koji je motiv da se laže narod da je nešto belo kad je crno? Iščekivalo se. Nadalo se, a čak se mislilo, ako mi tako širimo optimizam u javnosti u tom pogledu, da će to možda i američke zvaničnike motivisati da se malo okrenu. A čekaj, ali samo te pitam jednologično. Računalo se i na to da je Trump svestan da je zahvaljujući srpskim glasovima u Americi pobedio na predsjedničkim izborima. U državama gde je loše stajao u odnosu na Clintonovu, a to su država Michigan, Wisconsin, Ohio, još neke, Indiana, on je dobio više glasova od Clintonove. A to su države gde Clintonova bolje stajala nekoliko dana, mjesec dana pred izbora. Dobro. A tamo su velike koncentracije Srba, na severu Indijane, u Wisconsinu, u Michiganu, kod Detroita naročito i u Ohio, naročito Cleveland. Hoće da ga pitam nešto drugo, pošto kaže da smo se nadali. Ja sve znam, moš bilo koje pitanje da mi postaviš. I o hormonima, muškim i ženskim. I o hormonima. To smo još ženski. Ne sumnje, ali nećemo da pravimo reality. Samo me nemoj pita za Latinku Perović kad je imala poslednju menstruaciju. Kad spomenuo hormone. Možda sam pa čekaj, ja te molim da... Ima farma, ima zadruga, možeš da praviš reality na ulici. Pa ti si počeo na tu temu. Ti si me nazvao budalom na početku. Međutim, to meni ne smeta. Ja bih rekao da si... Mene nazvati budalom, to je komplement. Prvo, ja te nisam nazvao, nego izgleda da se prepoznao. Yes. I ti si me prepoznao. Kada smo se mi nadali da ćemo progurati razgraničenje, jel tako, pa smo zato pumpali da samo što Trump Srbi nije to prelomio, to bi značilo da se mi razgraničimo sa Albancima i to svakako znaš da znači da se ostatak Kosova bez severa priključuje Albaniji. A što samo bez severa? Dobro, kako god, ostatak Kosova, nema veze. Od Gačanice do Gnjilana velika je koncentracija Srba. Dobro. I to, taj deo Kosova, u svakoj varijanti mora biti Srbija. Ali sad ovako, da je međunarodna zajednica htela da se Kosovo ili deo Kosova priključi Albaniji, do toga bi došlo još 99. godine. Upravo da bi sprečili da se Kosovo priključi Albaniji, Kosovo je gurnuto u nezavisnost. Ali je zato Ahtisari To što sada govorite... Znate što piše u Ustavu Kosova? Prvi član. Kosovo nema pravo da se priključi drugoj državi, niti da priključi delove druge države sebi. To je Ustav Kosova. Halid, gledajući s naše strane, Kosovo, Srbija, šta može, Kosovo ne može ništa. Kako misle oni koji su razgraničenje da će nudeći kosovskim Albancima ujedinjenje s Albanijom dobiti sever Kosova? Kako ti misliš da je to pravi Ustav neki? Koji mi, na primjer, moramo da poštujemo u predgovorima. Ne mi, oni.
Dobro. Sad čekajte. On nema i pojma šta je ustavde, to je kod njih kao... Prvi put, 99. godine situacija bila rešena. Gospodine Šešelj, vi to znate najbolje, da se do jednog trenutka Kosovo, kada se proglasilo jednostrano kao država, niko nije pričao. Međunarodna zajednica, Amerika, Rusija, niko. E, sada došli smo do trenutka kad se prvi put pominje reč kompromis. Došli smo do trenutka kad se prvi put pominje... I srpski interes. Šta je srpski interes? Interes države Srbije ili Srba na Kosovu? Jel misliš da je to isto? Ne, interes države Srbije pre svega. Ovo su pravna pitanja. To je teritorija. To je teritorija. To je teritorija. Interes države Srbije je da celo Kosovo i Metohija ostane u sastavu Srbije. Da li je nama interes... I tako piše u našem ustavu. Mislim da nije interes Srbije, i tu se ja i Šešelj razlikujemo, da Srbija dobija sever Kosova, a da se ostatak Kosova priključi Albaniji. A ko je to ikada ponudio? Hajde da vidimo to. Da li je iko ikada ponudio? Onaj ko nudi razgraničenje. A ko nudi? Mi to čitamo, ali mi ne znamo da je iko ponudio to. Pa je bilo po novinama da će biti razgraničenje? Pa bilo po novinama, ali niko to nije rekao. Koliko je puta Dačić to rekao? Puta. Koliko je rekao da je razgraničenje? Rekao sebe je razgraničenje. Ne, razgraničenje kao razgraničenje. Čekaj, ne pitamo te mi sad, Kristina i ja, za razgraničenje kao razgraničenje. Nego kao sebe, kao element razgraničenja. Čitali smo da ćemo dobiti izlaz na more. Čitali smo mi mnogo što šta na naslovnim stranama. Ja sam to govorio onako više u polušali. To smo čitali na naslovnim da je Trump to nudi. Gde ste to čitali? Pa u medijima, u novinama. U ovim nedeljima. Ja sam to zastupao. Te neke na gde ste to čitali, to je otprilike stvarno ravno onome što piše na Tarabi. Na Tarabi? A šta piše na Tarabi? Nikada ne citirate šta piše na Tarabi, a citirate mi da će Srbija dobiti izlaz na more. Ne, nego mi treba da zahtevamo. Ne, nego mi ne znamo. Ako mogu Šiptari sve da zahtevaju, možemo i mi. Nama je garantovao američki predsjednik Wilson u Kongresu, siguran izlaz na more. Dakle, prvi koji je pomenuo razgraničenje i faktički ponudio veliku Albaniju, Albancima, da bi Srbija dobila sever Kosova i ne znam šta još, eto, Gračanicu, bio je Dobrica Ćosić. Ali mi imamo drugi problem. Dobrica Ćosić napisao knjigu Kosovo. To te kad je smenjen s funkcije. Dobro, da li ste vi upućeni u situaciju da je... Pa veći nego ti. Da je predsjednik... Dobrica Ćosić. Pa što njega u Hagu nisu optužili, a ne mene. Veći uticaj na politički život u Srbiji, ne na zločine u Bosni. Tako bre, cela Srbija je gledala prenose mog suđenja. Pa bio je na kraju krajeva predsjednik. A njegove knjige je slabo ko čitao. Ali samo sekund, mi možemo da govorimo... Zorane, gospodin Šešelj, možemo da govorimo mi šta mi želimo. On je veliki srpski pisac, ali omanujem politici. Na mene kamera. Možemo mi da govorimo šta mi želimo, čemu da se nadamo i sve. Jedino što predsjednik Vučić kaže, nama jedino traže da priznamo Kosovo. I da je to jedini pritisak i da ne postoji nikakva opcija niti za razgraničenje, niti za podelu, niti za kompromis. Dobro je što ne postoji razgraničenje zato što sam ja protiv nestanka Srba s Kosova i pretvaranja srpskih svetinja u albanske kulturno-istorijske spomenike, jer bi bili u Albaniji. Tada bi naši sveštenici, koji imaju Srbe sada oko Kosova, govorim južno od Ibra, postali kustosi u muzeju. Ti si vrlo ovako zainteresovan za crkvena pitanja. A čekajte, isto tako smo čitali da Rusija vodi rat protiv Amerike na našem tlu. Da li je to vama isto? O priznanju. Da. Vučić kaže, traže od nas priznanje. Ako sam dobro razumeo. Ja lično smatram da priznanje ne može niko da traži od Srbije zbog toga što prvo nisu priznale sve zemlje Evropske unije. Drugo, za priznanje, do priznanja je mnogo daleko. Onoliko... Što je mnogo važnije, ni sve velike sile nisu priznali. Rusija, Kina... Dobro, ali mi nećemo da budemo ruska gubernija, što bi ti volio, nego članica Evropske unije. Što se tiče ruske gubernije, to je izjavio Tomislav Nikolić, nije veze imao s našom politikom. Mi hoćemo uniju sa Rusijom. Pa da, kada je to izjavio, bio je predsednik tvoje... Ne, pazi. Gubernija je upravna oblast. Na čijem čelu je guverner. Mi to nikada nismo hteli. Ali da uđemo u konfederalni ili federalni neki savez sa Rusijom, a da zadržimo mesto u Jedinim nacijama, Ukrajina i Belorusija su sve vreme Sovjetskog saveza imale mesto u Jedinim nacijama. Jesi ti odustao od konfederacije sa Grčkom? Nisam ja nikad se za to zalagao. A, sad to je sloba. To je sloba. Evo, vraćamo se sad. Ja sam u svaku mislio da je to problem. Evo, malo se ispričate kroz ured, mi smo se dugo videli. Pa ne pamtiš istoriju koja se pred tobom odvijala. Pamtim, ali to je malo duže. Od koga mi možemo očekivati pomoć, realno?
od Rusije. Znaš što Rusi kažu da je kancerogeni uticaj Rusije, rđavi uticaj Kine. Maligni. Maligni je Rusije, da, dobro, da. Najviše i slo smeta jer je stabilizovalo Srbiju. Prvo, Rusija nas je vojno ojačala i povratila nam je samopouzdanje. A Kina nam je, da ne računamo sve ostalo, da računamo samo Smederevo i Bor, Železar, tako je. Ekonomski nas je podigla na nas. I prema tome to su dve sile. A opet ne možemo ništa bez Amerike koja suštinski se, ako se ne varam, sve pita. Možemo, samo moramo biti spremni i na zamrzavanje konflikta. To je ono što Vučić i Ostojić izbjegavaju. Beže se od zamrzavanja. Vučić i Ostojić. Najveći problem onih takozvanih Srba, nacionalista, ovih koji imaju pun usta srpskih interesa, što u proteklih 30 godina... Sad ću opet da kažem, misliš na mene. Što u proteklih 30 godina... Pa da sam ja najveći živi srpski nacionalista. U proteklih 30 godina vešto su ruske interese podmetnuli srpskom narodu kao srpske, i to su protstavljene zapadnim interesima od kojih su zavisile sve odluke. Znači, najveća greška onih koji rade za tuđi, a ne za srpski interes je što zapadu stvarne srpski interes nisu predstavili kao i njihove interese, jer onda bi stvarni srpski interesi bili ostvareni. Oni su, nažalost, ruske interese predstavljali Srbima kao srpske, su protstavljene Zapadu i došli smo... Stvarno ovo nema nikakve logike što ti pišaš. Suprotno su radili Albanci. Oni su svoje interese predstavili kao srpske. Ovo nema nikakve logike. Prvo, to što se Hrvatska i Slovenija odcepile, to su bili interesi Nemačke i Vatikana prevashodni. Samo da ga podsjetim da je Rusija priznala Hrvatsku i Sloveniju 3 mjeseca pre Sjedinjenih Država. Iz čega se vidi? Kome je bio u interesu? Nije tačno to. Raspad Jugoslavije? Nije tačno, nema 3 mjeseca. Pa nemoj da je Ostojiću. 7 nedelja je više od 2 mjeseca. Ne. Negde 6. aprila su Amerikanci priznali. Evropska unija je počela da priznaje od početka januara. Pričamo o Moskvi. Moskva je priznala 7 nedelja pre Amerike. Amerika nije htjela da prizna raspad Jugoslavije, ali Moskva rekla, vama Slovenija i Hrvatska, a nama sve ostalo. Karlova, Gogulin, Virovitica. A u odnosu na šta su se menjali srpski interesi? Da li se... Ne, nisu nikad bili srpski. Srpski interesi su bili... Srpski interesi su bili da se sačuvaju sve srpske teritorije. Teritorije gde živi srpski narod. Što znači Karlova, Gogulin, Karlovac, Virovitica. I to ćemo kad tad postići. To je pokušaj da se ruski interes u raspadu Jalte i blokovske podele Evrope i rušenja Berlinskog zida. Tu su nam interesi podudarni. Zadrži na delu teritorije bivše Jugoslavije, gde su živeli Srbi i Bošnjaci. I gde će opet živeti Srbi. Srbi pravoslavci, Srbi muslimani i Srbi katolici. Tako je, tako je. Da li je realna... Kada Trump uzme drugi mandat, je li tako? Kad će to biti, vidjet ćemo. Da li je realna neutralna politika? Ja ću doživjeti, da li su ti ne znam. Sa Zapadom, oni koji rade za ruske interese to podržavaju, zato što oni u principu nisu za srpske interese. A Srbija se neće sukobljavati jer je potpuno apsurdno. Vidjeli smo šta se dogodilo kada se jednom... Ako slušamo Vučića, jasan je bio posle ovih sastanaka, jeste da Vučić igra toplo-hladno. Jednog dana... Je li to neutralna politika? Primi, kaže, nećemo se sukobljavati, imali smo sa Palmerom, sutra dan Primakovu da se digne spomenik, ok, to je to sedenje na dve stolice, ali i jedna i druga strana su nezadovoljni sedenjem na dve stolice. E, da li se tu nalaze srpski interesi? Na sedenje na dve stolice. Srpski interesi ne mogu biti. Ne, nego da ne mora da budu svi zadovoljni da bi mi dobili... Po sedenje na dve stolice na kraju sedenje. A je li moguće neutralna politika? Ja sam upozoravao i ovaj režim od početka da se ne može dugo sedeti na dve stolice. I mislim da je zaista to nemoguće. Ono što nama nudi određenu... Odlično, našli ste nešto čemu se slažete. Perspektivu, to je savez sa Rusijom i sa Kinom. Nažalost, Kina još nije vojno eksponirana po evropskim pitanjima, nije naročito politički eksponirana, ali jeste ekonomski. I trn je u grlu i Evropskoj uniji i Americi. Ali Kina je sila budućnosti.
Što se ekonomije pre svega tiče, ekonomija je presudna. To su činjenice. To su činjenice. To je nesporno, uzima dodatak. Ona već ima interes Kine koji se poklapa. Nacionalni bruto proizvod veći od američkog. Uzima dodatak gde se kineski interes poklapa sa srpskim interesom. I ruski interes se poklapa sa srpskim interesom. Pustimo ruski. Jer Rusi nas naoružavaju i osposobljavaju da se branimo. Od koga da se branimo? Od tvojih ovih prijatelja sa Zapada. Amerike i Evropske unije. Ćemo se branimo od NATO. Od NATO ćemo se odbraniti. Pa nećemo da NATO na nas napadne. Šta ćemo? Mislili smo i 99. možda neće da nas napadne. A tada nismo bili dobri, sad smo dobri. A sad smo dobri. Da se vratimo Kini. Kina je važna, jeste da ona zbog korupcije, netransparentnosti, uvaljivanja malih zemalja u velike dugove i tako dalje, ima problem sa Evropom. Ali s naše tačke gledišta poklapa se sa srpskim... Zašto? Ko su uzeli Luku Pirej i hoće da faktički svoju robu preko tog puta svile ubace u Evropsku uniju, jeste da ovima to nije prijatno, ali konkurencija je konkurencija, i prave tu saobraćajnicu, pre svega prugu... Moravsko-Vardarsku dolinu. Jesu, od Grčke do Mađarske, njima je u interesu stabilnost ovog regiona. Tu se poklapa sa srpskim interesom, a stabilnost donose jedna je NATO zemlja, druga je NATO zemlja, Grčka, Mađarska. Znači, kada ovo, Makedonija je već ušla... Znači da tu jedino vam smeta Rusija? Ne, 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 kakva Rusija? Ne pričam, pišemo... Kina i Amerika, tako je. Kina hoće da ima siguran put za svoju robu ka Evropi. On ide od grčke luke koja je u NATO-u do Budimpešte. Koja je u NATO? Makedonija je ušla, jer vidite da jedno parče još fali, da bi bila ta pruga i ta komunikacija za Kinu sigurna. A ko stvara nestabilnost? A to što fali, to je država koja se nalazi između Makedonije i Mađarske. I sad bi Kini bio interes da Srbija uđe u NATO. Vidi kako je razumeo. Kako smo našli. Kako je razumeo. Slušaj, tvoja logika dubi na glavi. Zato što je to ruski interes. Jel znaš? Nisu ludi da skrkaju silne pare i da onda neki ludaci dođu na vlast i kažu sad ćemo da presečemo prugu. Kao što je bilo, ako sećate kad su lagali da će biti Južni tok. Južni tok. Jeste, kad smo mi u Skupštini rekli ništa od toga neće biti, kao što nije bilo, tada je jedan... Pa vi ste imali informacije sa Zapada da će Bugare zastrašiti i da će odustati. Ne, nego evropska regulativa ne da da budeš vlasnik gasa i cevi. Jedan bivši koalicioni partner iz partije njegovog koalicionog partnera, koji se bavi gasom i naftom ovde, Bajatović se zove, on je kao argument da se glasa, jel? Za taj ruski interes, a ne srpski, vikao kod nas će biti točak, odnosno ovaj ventil koji se... I mi zatvaramo, otvaramo. Eto, tako da ne bi... Hajde sumiramo za taj razgovor. Dakle, ne bi, kako da kažem, zavisili od nekoga ko će da zatvara i otvara tu komunikaciju, onda je Šešelj u pravu da kineski interes jeste i da Srbija bude u NATO. To jednostavno nije tačno. Kineski interes da NATO prestane da postoji. To je jedini kineski interes i ruski. Hajmo za kraj, jako kratko. Šta je naš interes? Naš je interes da Srbiji skinemo s vrata sve ove koji nas pritišću, koji nas ucenjuju, koji nam otimaju teritoriju, koji nam narod osiromašuju i obezvređuju sve naše kulturne tekovine. To se slažete. A da bismo to postigli, moramo se... To su fraze. To više vezati za naše tradicionalne prijatelje. A ne među neprijateljima sada tražiti prijatelje, jer oni su podli, oni su podmukli i oni će nas opet prevariti. Hvala. Evo kratko. Što bi rekla naša narodna pesma, ženitba Dušanova, Latini su stare varalice. Nema prijatelja i neprijatelja, ima interesa. Prevarit će i ubiće naše kraje. To je definicija politike. Srpski interes je da odavde mladi ne odlaze, jer se sve zemlje dele na dve grupe. One iz kojih ljudi odlaze i one u koje žele da dođu. To možemo samo ekonomskim razvojem, investicijama u privredu, a investicije u privredu opet ekonomska stabilnost. Onima kojima odlučuju da najzad stvarne srpske interese predstavimo ne suprotstavljanje njima, nego u skladu i sa njihovim interesima, tada će biti srpski interesi ostvareni.
Ali da bi bili ostvareni, prvo mora da dođemo do srpskih i da se manemo ruskih. Hvala vam najlepše na gostovanju. Hvala. Nastavljamo dalje u kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.